Znate Van Gala, odlično. Bili ste deo Ajaxa nekoliko dana i bi trenirali se s njima, radili za i potpisali ugovore, tako beše? Pa da, bio sam ja 28 dana. Dobro sam upoznat, mislim i kao čovjeka sam ga dobro upoznao i ne pričam stvarno, nego nemamo sad puno vremena da širim tu puno priču. On je čovjek koji, ja mislim da mu je ovo i posljednje takmičanje, obzirom na tu kompletnu njegovu situaciju, ali je izuzetan jedan taktičar koji je, recimo, davne 97. godine mene pitao ko je za mene najbolji igrač na svetu. Ja kažem Ronaldo, Zubati, i kaže on, bravo, i za mene, veruj mi, ja ono sav srećan kao, pogodio sam, on kaže, ali nije za moj tim. Ja kažem, zašto? Pa kaže, Brazilac nijedan neće da radi ono što mu ja kažem, a recimo, kaže, Blind ili braća De Boer, kad imaju loptu, gledaju direktno u Litmanena i Kluiverta, jedan lopti prilazi, a drugi odlazi. Znači, on je već tad bio u materiji ozbiljno, mi nismo ni znali o čemu on priča. Ove utakmice koje je sad Holandija igra, one su jako dobre, taktički dobro osmišljene i napravljene utakmice s njegove strane. Ovo će biti jedna od možda i boljih utakmica u dosadašnjem delu prvenstva, jer ćete vidjeti kako će, ja lično mislim da će eliminisati u najmanju ruku, pokuša dobro da eliminiše Mesija, jer u posljednjoj liniji on ima beton. To su 3 igrača, pa njemu je De Ligt na klupu. De Ligt na klupu. Toliko reči hvala za Holandiju, Argentina.